unutra mekano, a okolo blago hrskavo. Kada ga pritisnete, ono se vrati u prvobitan položaj. Pogledajte. Predivno. Ne možete mu odoleti. Krećem sa aktivacijom kvasca. U manju posudu stavim 30 grama sveže kvasca ili 8 do 10 grama suvog. Dodam 1 kašiku brašna i 1 kašiku šećera. Sve to zalijem sa 200 ml toplog mleka. Dobro promešam i ostavljam da stoji 10 minuta kako bi se kvasac aktivirao. Razmerimo 700 grama mekog brašna. Ukoliko nemate vagu, to vam je 5 punih čaša, onih običnih od 200 ml. Dodamo 1 kašiku soli i sad sve to malo promešamo. Tu sipamo 250 ml tople vode, 50 ml ulja i aktivirani kvasac. Sad sve lagano mešam varjačom, pa kada mi se spoje ovi baš vlažni sastojci sa ovim suvim, mesit ću testo. Skinemo sa varjače višak i onda lagano, ovako rukom, samo prebacujemo testo. Pospimo 1 prstohvat brašna i nastavimo da mesimo. Mesimo da pokupimo sve iz posude i sa zidova. To bi bilo to. Ovako samo malo potapkamo testo i ostavljamo da stoji 15 minuta. Odstajalo testo vadim na radnu površinu i tu ga dodatno mesim. Ukoliko vam se testo lepi, pospite samo malo brašna. Testo kada izmesite, treba da vam ima ovakvu površinu. Pospite malo brašna, pa testo delite na 10 delova. Gledamo da su svi delovi otprilike jednake veličine. Znate već, od većeg dela uštinete malo, pa dodate manje. Svaki ovaj deo zatim oblikujete u lopticu. Dovoljno je ovako sve ivice, samo da spojite u sredinu. Ako ne možete u ruci, možete i ovako. Ovako stisnete i okrenete. Kako god da je vama lakše. Pošto napravimo svih 10 loptica, uzmemo malo brašna, samo ovako malo pospemo od gore, prekrijemo krpom i ostavimo 5 minuta koliko je nama potrebno da omekšamo maslac. Utopila sam 100 grama maslaca i sada ću sipati 100 ml ulja. Sve to mešam zajedno i ostavljam da se prohladi. Uzimam 1 po 1 kuglicu testa, pa je razvlačim. Malo gore dole, malo levo desno, kako god da vam je lakše. Treba da razvučete krug od oko 20 cm. Otprilike ovako i sasvim je dovoljno. Malo pospete ovako radnu površinu pored sebe, pa ovaj krug odložite. Uzmemo sledeću jufkicu, pa taj postupak ponovimo. Ovo ćemo raditi sa svih 10 delova testa. Ne razvlačite mnogo, 2 do 3 puta. Dok razvlačite. Ako neki krug nije pravilan, nije ništa strašno. Pošto ćemo ih slagati jedne na druge, njega ćemo staviti u sredinu. Ako nemate dovoljno mesta,
Ovako malo pospete brašnom, okrenete, pa stavite ovako na ove prethodno razvučene. Bitno je samo da ima malo brašna, kako vam se ne bi krug za krug zalepio. Uzmemo ovako jedan tanjir, pa otopljeni maslac sa uljem premažemo ovako bogato po dnu. A onda uzmemo jedan deo testa, malo ga rukom raširimo, pa stavimo. Sad opet premazujemo maslacem i uljem. Pa preko stavljamo drugi deo. Treći. Koji je deo malo manji, rukom ga raširite. Četvrti. Ovaj je dosta manji, tako da ću njega malo više ovako raširiti u ruci. Slobodno povucite. Ponavljamo ovaj postupak do kraja. Stavljamo od gore i poslednji deo testa i njega premazujemo. Svaki ovaj deo testa smo dobro premazali sa svih strana i nije ostalo suvih delova. Sad testo pokrivam najlonom i nosim u frižider sat vremena. Premažemo radnu površinu sa malo ulja, a onda na nju stavimo testo koje smo izvadili iz frižidera. Pritiskamo zatim ovako lagano rukom i širimo. Testo širimo otprilike da nam bude do 1 cm debljine. Uzmemo zatim nož ili neki sekač za picu i sečemo trake debljine 2 prsta. Uzmemo ovaj mali, stavimo na ovaj veći deo i sad ovako rukom pritiskamo. Možemo i ovako rukom da širimo. Kako god da je vama lakše. I sad samo uvrnemo. Spojimo ove ivice, pa i njih uvrnemo. I ovako dobijeni đevrek stavimo u pleh. Ove iz sredine, kada razvučete ovako, pošto su baš dugačke, slobodno možete da uzmete da ih ovako prebacite. Dobit ćete još više listića kada budete uvili ovako. Ovdje nije ni bitno kako spojite, sve je to super. I ovu poslednju opet ću praviti na isti način kao i prvu. Malo sve još ovako popravite rukom da dobije neki fini izgled. Ukoliko smatrate da neki treba pomeriti, slobodno to uradite da biste dobili na prostoru. Ja sam ih malo više napravila ovako jaja s tim da bi mi moglo sve stati nego okruglim. Stavit ću preko kesu koju sam već koristila, pa krpu i ostavljam 30 minuta da narastu. Đevreci su odstajali i jako fino narasli. I za to vreme sam ja umutila jedno jaje i sa ovim jajetom ću ih premazati. Dok ovo radim, redno mi se zagreva na 200 stepeni i taman dok ih sve premažem i ona će se zagrejati, pa nosim đevreke da se peku. A joj, vidite kakvi su.
kuduša. Sad uzmete ovaj tanjir na kojima su bili oni vaši kulutići testa, pa iskoristite ovaj preostali maslac. Znači, nemojte tanjir oprati, nego ga iskoristite da premažete đevreke. Vreme pečenja oko 25 minuta ili do željene boje. Ostavimo ih malo da se prohlade, pa ih poslužimo. Pogledajte. Opa! Predivno, prelepo, premekano. Testo kada stisnete samo se vraća u prvobitan položaj. Pogledajte. Kao duša. Prijatno.